sve ovo potiče od dece. Njihova je ideja i ono što smo godinama nešto teoretski radili, pokušavamo da sada to primenimo u praksi. Svest naših građana je takva da jednostavno neke stvari ne skupljaju, ne odlažu, ne kontrolišu i mi ih pokušavamo, mi smo svesni da to neće biti ne znam kako uspešno, ali će biti pomak jedan mali da deca svojim roditeljima, svojim učiteljima, nama starijima kažu i ukažu kako to treba raditi i čuvati ovu zemlju od zagađivanja, da ne bude po 1000 godina nešto u zemlji, a da ne može da se razloži. Eto, to je smisao čitave ove akcije.